I prossimo video di Tech Tech in Gaming Godi, kao što vidite igraćemo PES 2017, kao što vidite postigo sam go i ja sam Borussia Dortmund 1-0 za mene. U pomoru ću prispio na 2 itake, sad ćemo da vratimo, malo utišamo na ovo nije se čujemo, logično, jeli? Znači, ova, ovaj PES, znači, predobro, znači, predobar. Znači, ja ću snimati tutorial kako ga skinuti, tako da slobodno udarite taj like i pišite komentar šta mislite, kako je grafika, kakav je, ja bih ga sranja grafika. Šalim mi se, nije sranja grafika, grafika je bukvalno mnogo dobra, ali urađena je, grafika je urađena loše na onim igračima koji nisu, znači grafika na Messi, Ronaldo i takim jakim igračima je pre dobra, tako da znate to. Znači ove sve isto kao i u pravom, to što vidite, ovaj način dodavanja mnogo drugačiji nego ovo obično, bukvalno u svakoj igraci za futbol na telefonu. Znači ovo je, znači jedva sam ga skinuo, tako da... Ne, preko... kako si ih je usralo? Ne, gdveruje, ne! Pubre! Što mene će životu... Bracala, bracala ljudi, bracala. Bracala ljudi, bracala. Okej, copyright. Bolje da se vežem. Okej. Kako se kaže? Da ugasim samo televizor. Ne zvonim od. Fuck, televizor! Televizor mene zajebao samo. E dobro, dok se ne gasi televizor, ja sam primio 100% neki od ove nizu. A sad ću da ga primim, aaaaj, krine ga. Fuck you. Sam neko. Ja dok ne primim go, to to. Wiggle, wiggle, wiggle. Tu, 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 tu. Ajaj, brad. Ne. On me neće, braćala. Kaj gluposti? Primam fucking golove. Ne vez, ajde, ajde. Sad ćemo mi da vidimo ko će sad da primi gol. Fuck you. Fuck, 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 fuck. Чики, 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 чики. Е, значи, Арсенал не открива звезди тактики, па ме тако да убия Арсенал, знак. Шарим се, ма шарим. Може неки не знаю, а може неки većina вас зна, да ќе играте Арсенал Звезда, така да ја идам 100% на ту утакмицу и можете ме очекивати таму, така да можем да дојдем да се сликам. Ма да не верам што ќе тоа да вам значи, ја не требате да сликате се со мном. Јас сум оно... не сум добро, имам 10 суба и тоа е прелоше, прелоше, така да... A dobro, za početnika kao što sam ja, to je za mene veliki uspeh, pošto prvi put mi je ovo da snimam na YouTube kanalu i već znate, ne znam ja. Ok, znači ne morate slikati samo, možemo samo da se upoznamo, da se upoznamo i tako, da budemo drugari bukvalno. Ko ide na Zvezdu Arsenal, tako da znate. Mi ćemo sad ovako da dodamo ovom. Nećemo mu dodati ovamo, nego ćemo ovako ga krljamo. Nećemo da krljamo kod tome prema go, fuck. Zašto pojemo klipovima. E, inače da, snimat ćemo ja i mi godica 900 distrek. Izvinite, malo smo promukom, pošto sam bolest. Ja i mi godica 900 ćemo da snimamo distrek na Zareta.
ili ti Jar the King, ne znam kako se on zove na YouTube-u. On je naš drugar iz odeljenja, tako da snimat ćemo distrekt na njega. Tako da očekujete, ovo je samo početak te pesme. Zare, pošao si kuda, moja samo da me uhvatiš za muda. To je početak, ljudi, moje imigolicevog distreka. To je početak. Tako će da započne, tako neće da započne distrek, nego će imati tu rečenicu u distreku. Tako da očekujte da će da bude ono... Super! Nazvam se to, bar klip da dobijem puno, ne znam. Ne, ja ne želim da dobijem preglede, nego ja hoću samo da vas nasmijem da budete sretni, eto. Meni nisu važni pregledi i subscriberi, baš mi... briga za to, baš mi briga za to, nego samo hoću da budete vi sretni, eto. Da vas nasmijem bar jednom u životu. I ja sam si ispalio mrš. Inače, ljudi, ovo će nam biti novi serijal na kanalu, snimat ćemo FIFA, tako da... Super. Jebote, mi se spava pa trepće. Jer ako vidite ovako klipujemo da puno tako trepćem, to je zato što mi peku oči, tako da, znači, da mi se ne rugate. Go! Šta sam ja rekao? Ja sam pesalizovao. Ne, da nisam pesalizovao, znači... Okej, ajmo da ih još više odjeramo. Da ih razvalimo. Da ih uništimo, da ih ubijemo. Totalno. Malo mi bagaj fejske, ima dobro. Da, mi ćemo da pobedimo. Garant. Ja, vraćamo. Fuck, fuck yes. Ok, malo mi se popravi ovo. 2-2, Arsenal. Će da me pobedi, imam tako nešto, tako što, tako jaka želja. Arsenal je prošlo Olindra, nije me dobio, nego me Olindra, tako da, malo je ružno reč, ali mi ćemo ovog puta da damo ga i da pobedimo, bre! Nismo dali ga! Aj, za meni, ne znam. Posti brigu na veselje. Ne budu znam za jednom zemljom. Nego ne znam ja. Da, ali nećemo da pobedimo Arsenal, brate, pa Arsenal, brate. On je skoro po zadnjoj engleskoj ligi, ali na tabeli je zadnji. Skoro zadnji. Što si tako, sudija? Nemo već, sudija nije ispod prvog puta. Šta da se radi? Mrzimo sudiju, da. E, vište, bar smo dobili ovo. Bar smo dobili upgrade za moje igrače. Niko nije bio uopšte ja, kao sa jedno dobro ono što smo igrali. Ovako. Nemo kao imam poklon. Znači sljedeći klip je, ljudi moji, tutorial kako skinuti PES 2017 na vaš Android uređaj, tako. Za njega vam treba nekoliko gigabajta, znači 1 ili 2 gigabajta vam treba. Ja sam imao i Clash na telefonu, još sve sam imao na telefonu. Evo nisam sve imam, tako nešto. Jel da je to to, ljudi moji, nadam se da se ovaj klip, ako jeste, ostavite obavezno like, share i razvalite taj subscribe, a mi se vidimo u sljedećim epizodama. A do tada, imate od mene jedan veliki, veliki pozdrav!